Omladinska selekcija Radničkog nije pružila očekivanu partiju protiv ekipe Voždovca, koja je angažovanijom igrom došla do pobedu i petog mesta na kraju prvenstva. Kragujevčani su bolje počeli meč i imali dve kolosalne šanse da dođu do prednosti. Kapitan Ristić je dva puta izašao sam pred gol Beograđana, ali nije uspeo da postigne pogodak. Kazna je stigla u 29. minutu meča, kada je Skrobonja ispratio akciju svog tima i postigao vodeći gol za ekipu Voždovca. Gosti su igrali angažovanije i u nastavku utakmice. U 67. minutu kapiten Đurić je postavio konačan rezultat 2-0 za Voždovac. Bila je jako teško, spremali smo se baš dugo za ovo i mislim da smo ponovili sve od prošle godine, tako da zato sam zahvalan ekipi i hvala im na svemu. Čini se da ste u Kragujevac došli upravo po bodove, da ste igrali angažovanije. Da, pa spremali smo se cijelo nedelje da pobedimo, da bi ostvarili to peto mesto i to smo uradili. Osim prilika koje je imao Ristić, Kragujevčani su u drugom poluvremenu dva puta pogodili prečku nakon udaraca Arsenijevića i Kosanovića. Radnički je pre ove utakmice osigurao 12. mesto i opstanak u Omladinskoj ligi Srbije. Na 0-0 mi smo imali 200% šanse. Da smo to pretvorili u gol, ne znam kako bi se odvijala utakmica. Ali dobro, to je fudbal, to promašiš takve 200% šanse, naravno protivnik kazni. Kao što sam i rekao ranije, mi imamo tu staru boljku koja se vuče već godinu dana. Ostali smo, što je najbitnije, i idemo dalje da ispravljamo te naše boljke i da budemo bolji, da ne dođemo u situaciji sledeće godine kao što smo došli u ovoj godini. Mi smo gubili te bodove uglavnom na kraju utakmica i to je bilo loše po nas i zato smo se borili na kraju za opstanak, ali mislim da nismo gubili te bodove, da nismo primali golove, mislim da bi čak i bolje završili sezonu jer smo stvarno dobra ekipa i borbena. U nižem rangu naredne sezone igraće Niški Radnički, Zemun, Jedinstvo iz Zuba i Radnički iz Novog Beograda, dok će šampion biti poznat 29. maja kada budu odigrane preostale utakmice poslednje kola.